Opet, dok je u spavajućoj sobi trajala žustra rasprava, Vladimir Tomović iskoristio gužvu i šunio se kod Dragane Mitar u garderobe. Nakon poniženja koje je doživeo za stolom od nje, kada mu je jasno pred svima rekla da se igrala sa njim i da jedino voli Edisa Fetića, Vladimir nije mogao da se iskontroliše i prišao joj je u garderober dok je ona sređivala svoje stvari. Oni su imali trenutak nežnosti, ljubio je po leđima, ona ga zagrlila pa je on ubrzo istrčao napolje. Cela situacija vam je dostupna na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge, a šta sad radi Dragana Mitar sa Vladimirom Tomovićem nakon priznanja da voli samo Edisa Fetića, pišite nam u komentar sekciji.